Posle tenora Andreja Bočelija i Fado Dive Marize na našu najprestižniju muzičku manifestaciju Beograd River Fest stiže najveća svetska operska diva današnjice Ana Netrebko sa suprugom Jusifom Evazovim. On je slavni tenor internacionalne karijere. Drugo veče festivala, 22. juna, rezervisano je za koncert Jasmin Levi, najveće zvezde world music scene. E, o ovim koncertima za Uranak govori Vuk Žugić, kulturni ambasador Beograd River Festa. On je moj gost, dobrodošli. I evo, posle Bočelija i Marize... Najveća svetska operska zvezda Ana Netrebko, vodeća primadona 21. veka, između velikih nastupa u antičkoj slavnoj areni Verone i posle nas u najreprezentativnijoj operskoj sceni Evrope i sveta, Milanskoj Skali, upravo na Svetski dan muzike 21. juna u najlepšoj koncertnoj dvorani na otvoreno, koja se specijalno gradi u okviru Beograda na vodi, doživećemo Anu Netrebko, glas lepote i osjećajnosti, predivne arije Verdija, Štrausa, Pučinija, Vagnera. Doživećemo ono što i jesmo, pošto sam pratio ovaj prethodni razgovor, da smo u najlepšem značenju tog pojma deo Evrope i sveta. Po onome što osjećamo, po onome što mislimo, po kulturnom potencijalu naših građana i naše zemlje. Jako mi je drago što to kažete, još mi je zanimljivije s kolikom emocijom pričate i s kolikom radošću, ali moram da vas pitam, je li ovo rezervisano za uži krug ljudi? Šta misli, koliko Srba, koliko Beograđana zna koja Ana Netrebko? Da vam kažem, prave i trajne kulturne vrednosti prepoznaju svi. I ja sam imao iskustvo u višedecenijskom kulturnom angažmanu u Sava centru da i dokažem, predstavim i uverim se u to da prave i trajne kulturne vrednosti vole naši građani. Ono što sam uvek pričao najvećim inostranim zvezdama koje su koncerte u Beogradu dugo pamtile i sa njima sam ostajao u dužoj komunikaciji posle vremenom, oni su prepoznavali emociju našeg naroda i ja sam im uvek objašnjavao ono što možda i u ovoj priči koja je bila prethodna mnogi ne znaju, a mnogi umetnici kada dođu možda to i ne znaju, da u svakom prvom razredu naše osnovne škole u Beogradu barem polovina učenika ide u muzičku školu i barem polovina učenika uči neki strani jezik. I to osjećaju velikani svetske muzičke scene. Osjećaju publiku koja razume prave muzičke vrednosti. I da kažem, znači imamo Anu Netrebko 21. juna, ona je najveća svetska operska zvezda na Svetski dan muzike, što je velika čast za Beograd Srbiju. A 22. juna najveća world music zvezda Jasmin Levi, koja donosi taj sentiment autorski Mediterana koji je svima nama blizak i drag, i to sa onom emocijom autorskim svojim pesmama koja ono nalazi put do srca svih ljubitelja prave muzike. Bez obzira što trenutno nema puno poštovalaca u Srbiji, naći će se tada... Ne, uvek su, da vam kažem, ja mogu da sa iskustvom dugogodišnjim u Sava centru i brojnim drugim koncertnim prostorima... Dobro, ali zašto i ne da se neko upozna sa nečim novim što... Ne, ali prošle godine na koncertima Marize i Bočelija mi smo videli puni koncertni prostor, videli smo želju i potrebu ljudi da dožive prave i najveće... Ja vas razumem, ali ipak su to Marize i Bočeli. Sad ne kažem nešto pogrešno, da umanjim njihov kvalitet i njihov uspeh i sve ono što su postigli u svetu, ali to nam je ipak nekako bilo mnogo pristupačnije, komercijalnije, poznatije. Dobro, ali to je, da kažem, sad ono sfera... Meni je drago ako ćemo posle ovogodišnjeg Beograd River Festa svi znati ko je Jasmin Levi i ko je Ana Netrebko. Naravno, da vam kažem, to je emisija festivala Beograd River Fest, da predstavlja i dovodi najveće svetske muzičke zvezde i ono što je još bitnije, da ih predstavlja na onom nivou kulturne produkcije koja se može videti i doživeti na najvećim svetskim festivalima. Ja moram da kažem zbog gledalaca i vas da su zadovoljstvo i emocije i Bočelije i Marize i posebno njihovog producentskog tima bile neverovatne kada su videli kakav je prostor priređen pored arhitektonske lepotice Beograda Geozavoda, kako je napravljena na otvorenom ta koncertna dvorana i kakvi su bili ti tehnički i produkcioni uslovi. Sve čestitke su bile produkcije. Hoće ove godine biti još bolje?
Biće još bolje... Hoće biti više mesta. 3.500 je bilo prošle godine. Da, biće nešto više mesta i ono što je bitno, o svakom detalju se razmišlja. Jer u stvari, Belgrade River Fest želi, i to se videlo i prošle godine, da u svakom detalju i umetnici i publika dožive i osete da se o njima razmišljalo. Da se o njima razmišljalo na onaj način da u onome što umetnici prezentuju imaju najlepše uslove, da u onome što publika sa uživanjem sluša ima najveću ugodnost i najlepšu sliku. Dva pitanja još imam za vas. Jesu li ove zvezde imale neke posebne zahteve? Zvezde imaju uvek posebne zahteve, ali ništa, one su pre svega usmerene ka tome, tu ima mnogo priča, ja bar više decenijsko iskustvo imam u tome, da je ovo ili ono i češće se priča o hrani, ali šta je najvažnije za velikane svetske muzičke scene? Ljubav i poštovanje sa kojom ih mi dočekamo u Srbiji, u Beogradu. I Bocelli je zvao organizatore festivala na svoje naredne koncerte. Mariza je zvala organizatore festivala u Lisabon, jer velikani osete to kada ih dočekate sa emocijom koju mi imamo. I drugo, ono što je njima najvažnije, da uslovi produkcionih koncerta, da scenografija, da ona i vizuelni uz muzički doživljaj bude na stvarno perfektnom nivou. A Belgrade River Fest zaista to čini na najlepši mogući način. Dobro, i ne sumnjamo da će biti tako i ove godine. I moje poslednje pitanje za vas. Prošle godine sa Bocellijem pevala Jelena Tomašević. Da li iznenađenje neko sličnog tipa postoji i ove godine? Verovatno, ali iznenađenja su iznenađenja u tome da ih, ono, da kažem, doživimo ono neposredno pred sam nastup. Ono što je bitno u Zanune Trepko, vi ste rekli, Jusif Ejvazov je vodeći svetski operski tenor i on već uz simfonijski orkestar i hor RTS-a zajedno sa Anom će ono biti sami po sebi ono veliki doživljaj emocija, energije i strasti u najlepšim operskim arijama, kao i Jasmin Levija, naravno da će biti iznenađenje o kojima ćemo kasnije pričati pred sam koncert. Dobro, doći ćete nam i pred sam koncert. Hvala vam. Hvala i vam. I evo, radujemo se, nije daleko ni 21. ni 22. jun. Jedva čekamo. Za svetski dan muzike u okviru Beograda na vodi, na najlepšoj koncertnoj dvorani na otvorenom. Dođite. Uživat ćemo. I vreme će valjda da nas posluži. Poslužit će, naravno. Nema veze. Ako kisnemo, kisnemo uz dobru muziku. Da vam kažem, Bog čuva dobre ljude i dobre zamisli i dobre projekte. Ovde je u pitanju kultura, ovde su u pitanju najlepše ljudske emocije i sigurno će biti divno vreme. Sve ste lepo rekli. Hvala vam. Hvala i vama.